Zdravo, moje ime je Uroš i sa vama ću raditi osnovu tehnike. Sljedeći zadatak koji radimo je pitalica 4 sa kolokvima 2015. koja kaže, na slici je prikazan poprečni prezir pločistog kontenzatora sa čvrstim linearnim homogenim di-elektrikom, či linarnim homogenim di-elektrikom. Relativna je epsilon r jednako je 3 debljine D jednako 4 mm i dijelektrične čvrstoće EKR e je 500 kW po cm. Između dijelektrike i svake elektrode postoji vlastošni sloj debljine D0 je 0,5 mm i dijelektrične čvrstoće E kritično 0 je 30 kV, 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 kV po cm. Treba da izračunamo probojni napon ovog kondenzatora treba i zanemariti ilične efekte. Pa, onako, kako mi to radimo? Pa, predvostavimo da je ovde na elektrisano ploča kondenzatora sa Q, a ovde sa minus I ovde ćemo ovde imati neko rho i ovde ćemo imati minus rho I sada da kažem, pošto nam je linearni homogeni dielektrik, onda nam je vektor d homogen, to je jednak duž celog kondenzatora, znači imamo ovde vektor d. I šta onda možemo da kažemo? d po uopštenom kaosnom zakonu će biti q, to po uopštenom kaosnom zakonu bit će integral po površi DDS će biti jedan kubac. Znači imat ćemo D da nam je jednak po Q kroz S, znači to nam je neko da kaže moral S. Ako se ne vrlo. I sada, samo možemo dalje? u vazduhu jačina električnog polja E0 će nam biti ovako. Mislim T kroz E0 pošto nam je dielektrik linearan polge i to će nam biti onda, možemo da zamenimo sa Rho S sa Epsilon 0 A unutar dielektrika imat ćemo jako sličnu tome. Napisat ćemo ovako E, da, samo E rho s kroz epsilon 0 puta epsilon r znači ono se je jedan problem treba. treba nam uh, probojni napon uh, to znači postavimo koliki je napon između elektrode 1 i 2 u 1 i 2 će biti integral edl od, od jedne elektrode do druge pa to, to bi smo onda mogli razbijemo na jedan integral odavde do ovde, drugi integral odavde do ovde i treći odavde do ovde. Kako, i, pošto ovo nam je e0 puta d0 i ovo nam je takođe e0 puta d0, to možemo napisati kao 2 puta e0 puta d0 plus i ostaje nam za ovaj dijelektrik plus e puta d. Zdaj, šta dalje naredimo? Pa to odaberimo, šta nam je S in šta nam je N0. Imet ćemo 2 ROS, Epsilon 0. Apo, ne piješi, ne. 2 ROS sa Epsilon 0, D0. ROS D0, sa Epsilon 0. Plus, potem bomo imeli ROS. пута D, кроз епсилон 0, епсилон 1. Ако би сме извукли ро С и епсилон 0, добиде би сме нешто лакна проблика. 2D0 плюс D кроз епсилон sad to nam je to nam je formula za na napon između ta dva ovo, između tebe ploče kondenzatora i sad mi treba da kažemo ovo, gde će doći do da napona gde će doći do da proboja tada će nam doći do da proboja unutar ovog dela da je vakum или ќе доќи до пробој во овом делу, во овом делу пет диалектик. Пред тоа само пошто sure Д, ovaj, на ми да е линарни хомогени диалектик, можемо да напишеме да е а, да е крајниш услов за D овај на развојни полоши, да е 0 епсилон 0 е 0 jednako epsilon 0 epsilon r puta e. to jest, da se normalne, da su normalne komponente jake. Uh, I onda ako skratimo y0, dobit ćemo da nam je e0 jednako yr puta e. E, i sada da radimo malo spekulacije. Kažemo, ajde da pretpostavimo da je došlo do da proboja u vatnu, u ovom ovde delu. Tada je, ovo, tada električno polje, ovo je nula, jednako ovom kritičnom 0-a. I onda će nam biti, znači... I onda koliko će nam biti ovo E? To E... će nam biti r e 0 kroz epsilon r. Znači, biće E... Sad, pošto je to ovo granično, stavit ćemo E kritično 0 kroz epsilon r. I to je 30 kroz ovih 5, to će biti 6 kilovolta po centimetru. I sad, to znači da ovde i nije došlo do proboja, zato što je to manje od ovih 500 kilovolta po centimetru, koji su koji su je kritični na kritično električno polje za dielektrik. Znači, to vam je u fizičkom smislu da li će zavarničiti ovde ili će zavarničiti ovde. A, za sad, ako ovde zavarniče, ovde još nije zavarničeno, ajde da vidimo čisto šta bi se desilo ako bi ovde zavarničeno, to je da, da, dođe do da proboja u suštini. Tada će nam ovo e biti e kritično i onda će nam e nula biti jednako epsilon r puta e kritično i to će onda biti 5 puta ovih 500, to će biti 2500 kV po centimetru, što je očigledno veće od ovih 30 kV po centimetru. Ove, I sad, Ako je ovo veće, to znači da je ovde već došlo do proboja. Znači, zaključujemo da je zapravo do proboja došlo kada je ovde u vakumu električno polje jednako njemu ovom znači za ovo. Pošto ovo sada znamo, možemo to da obacimo ovde i da ga izračunamo. 0,1,2, ovo nam da u sučetini nije ni trebalo, obrisat ćemo. Imaćemo 2 puta E0, koje nam je sada ovo prilično, imaćemo 60 kilovolta po centimetru, kilovolta po centimetru, puta D0, što nam je 4 mm, plus E nam je ovih ovde koje smo izračunali, znači ako je ovde 30 kilovolta, ovde će nam biti 6, 6 kilovolta, cm puta d, aha, ovo je 0,5 mm, 0,5 mm, a ovde nam je zapravo ovih 4 mm. I samo kada ubacimo, kada ovo iznožimo, sredimo koje su veličine, dobit ćemo da nam je ukritično zapravo 5,4 kV. I to nam je cezno.